Verujemo da su i urednica, dakle i novinar i časopisa Lisa poželili nekada da se Lisa još proširi i da sada bude mesečno izdanje i sada je zapravo dakle, ta želja i ostvarena uz puno truda i rada i mi vam prikazujemo ono što nova Lisa vama donosi i nama i pričamo u nastavku emisije sa Marijom Jakob, urednicom Lise. Dobrodošli. Dobro. Pre izvesnog vremena, dakle, ste nedeljnik, hajde da kažemo, pretvorili u mesečnik i sada je to, pretpostavljam, jedan veliki izazov kako za vas, tako i za novinare u vašoj redakciji. Je li teže, lakše? Kakva je situacija sada? Kada volite svoj posao, onda ništa nije teško. A pogotovo što smo mi poželjeli da te promene budu... U suštini nisu one drastične. Drastične su samo toliko što je to sada mesečnik, što je Glossy magazin, što ima 180 stranica i dalje se bavimo svim onim temama koje bi mogli da zanimaju jednu savremenu ženu. Da, a to su i moda, i lepota, i zdravlje, i nega, i uređenje doma, recepti. Malo smo čak i pisali o tehnici, pošto nas sve to zanima, šta je sve novo i šta znače sve one oznake ili kada tražimo nešto novo, šta nam je sve to, da li nam je i šta nam je potrebno. Onda smo se bavili i putovanjima i modnim trendovima i svim novim novitetima u svakoj oblasti života. Da, da. I evo sad vidimo kako izgleda novi dizajn i to je dakle sada ovaj, također drugačije. Pa da, i to je moderno i drugačije. Da, i ono što kažete za svači ukus po nešto, dakle intervju, kultura, životne priče, portreti. Šta je ono što je ostalo od prethodne liste, dakle u okviru ovog novog koncepta? To su ovi intervjui i šta intervju, i to je sve, naš moto i dalje je sve što čini život. Aha. A to su sve one rubrike koje smo i dalje imali. Sada samo se bavimo zdravljem na više strana, radimo sa nekih drugih gledišta, pokušavamo da spojimo i modernu, to jest modernu i tradicionalnu medicinu, recimo, i alternativu, psihologiju, vežbe, to je recimo u segmentu zdravlja. U segmentu lepote, recimo u ovom broju baš pisali smo o kosi. Jesen je upravo vreme kada treba da povedemo malo više računa nakon leta i svega onoga što se dešavalo sa našom kosom i frizurom. Pa kako da je negujete, koje su frizure moderne, malo je sve obuhvatnije. Da. Koje su teme koje vas lično najviše zanimaju? Dakle, koje je najlakše i najlepše radite? Pa, najverovatnije su to putovanja, recepti, tehnika. Pa svašta pomalo, upravo o tom, od svega onoga što vas zanima. Znate, čak ako vas i ne zanima moda, uvijek ćete pronaći nešto što vam je zanimljivo. Gde što možete da kupite, šta je trenutno moderno. Recimo, koleginica Maja Bunčić, ona je naš modni urednik, kao ključni detalj za novembar predložila je čizmice. I to je trenutno u modi i možete da pronađete za svačiji ukus i za svako vreme. Da, da. Kada govorimo o lepšoj strani života, odnosno uglu gledanja na život i ljude oko nas, onda je Lisa također tu dosta u prethodnim mesecima, dok ste bili nedeljnik, puno ste činili i puno dobrih tekstova i bilo, hoće li i sada to biti pa, tradicija da, nekako? Da, da. Mislim da je to ono što čini upravo Lizu, a lepa i srećna žena može biti lepa na različite načine, a srećna zbog različitih stvari, ili tako? Možete biti srećni ako kupite cipele koje ste želeli, ali možete biti srećni zato što ste zadovoljni svojim životom i ljudima koji vas okružili, ste uradili nešto dobro ili se jednostavno osjećate dobro toga dana. Kada ste vi u redakciji srećni, a kada su vam dani koji baš nisu najbolji i najsjajniji? Pa znate kako, nas je 15 u redakciji, tako da su raspoloženi različite. Treba se to uskladiti. Ali u suštini se dobro družimo. Ima svega. Ima i one pozitivne i treme i pozitivnih rasprava i raspravljamo o tome upravo šta ćemo staviti u sljedeći broj. Da li ovo treba, da li ne treba. Svako ima neke svoje afinitete. Recimo, u ovom broju možete pročitati o najvećim zavodnicima svih vremena, što je i zanimljivo, možda za neke smo čuli sasvim sigurno, kao što je recimo Rudolf Valentino, ali za neki nismo, kao što je recimo jedan poznati košarkaš koji je bio sam ne znam koliko stotina žena. Tako da su, imamo baš onako zanimljive priče, ali i nešto i mi novo saznamo kada istražujemo za tekstove koje pišemo. I ljudi kada čitaju časopise poput Lise, nekako eto tako svega ima, sve je tu i čini se da je, pa hajde da kažemo da ljudi nekako olako smatraju da je lako raditi uređivanje ovakvog jednog časopisa. Međutim, to se čini kao velika predrasuda. Zapravo, da kada imate strane, da, nekoliko tekstova, je možda čak i lakše tri novinara koji će to uraditi, nego prikupiti sav ovaj sadržaj i rešiti stranice. Pa s jedne strane nije teško, ali s druge strane je teško naći taj balans. Mi svi se urednici borimo za svoj prostor. Svako bi više da ima strana, svako bi više da piše onome što bi želeo da
da dođe do čitalaca, ali moramo da pronađemo neku ravnotežu. Da se jednostavno uklopimo i da za svakoga bude po nešto. Upravo o tome se i radi. Da. Mislite li da kiosci danas nude veliki broj časopisa ili pak nedovoljno? Pa znate kako, kad dođete na kiosk imate mnogo izdanja, ali je stvar u tome što morate da izaberete ono što vas zanima. Neko će izabrati ukrštenice, neko će izabrati... Ako kupite mesečnik, to znači da kada dođete kući, brzo prelistate da vidite sve što ima. Pa onda lagano, čitate, svaki dan jeste, ide. Pa onda čitate prvo ono što vas najviše zanima, pa onda polako idete ka onome što vas manje zanima, pa vas nešto zainteresuje da ponovo pročitate. U suštini mesečnik bi trebalo zaista da bude mesečnik, da vi mesec dana imate što da pročitate i čemu da se vratite. Da, da. Jesmo li možda preopterećeni različitim kozmetičkim sadržajima, različitim reklamama oko nas ili pak dakle u mesečnicima bismo mogli više da čitamo i možda neke životne priče i neke... Pa upravo mi imamo i životne priče. Da, da, da. Da li vi novinarski imate neki poriv koji bi možda još išao više ka tome? Pa znate kako, uvek imate nešto novo što možete saznati u bilo kojoj oblasti. Upravo se o tome i radi. Sada je recimo vreme, ako vas ne zanima lepota, a nije tačno da žene uopšte ne zanima lepota. Nikako. Tu su i lekoviti recepti za one koji žele da ne koriste recimo preparate za pojačanje imuniteta. To možete da napravite sami kod kući, da učinite nešto za svoje zdravlje, za zdravlje svoje porodice. Pa onda tu su i savjeti za mame. Možete da napravite neke lepe recepte sa kestenom. Eto, recimo, za svakoga ima za ponešto. Jeste. Čak ima tekst o tome kako da lakše ostavite cigarete, kako da za bolne čukljeve. Bavili smo se i nutrigenetikom, recimo, to je kombinacija vaše DNK analize sa time kakve vežbe i kakvu vrstu ishrane treba da koristite. I ono što odgovara, recimo, vama ne odgovara meni i tako. Svakom odgovara ono što mu odgovara. Ali upravo treba da saznamo šta je to što nam odgovara. Jeste. I da se zabavimo, naravno. Zato je tu veliki horoskop za nju i njega, pa onda numerološka analiza, pa su tu razno razni tekst, imamo čak i malo šala. Tako da, mislim da smo se potrudili da napravimo magazin koji je sveobuhvatan i trudimo se da osluškujemo čitaoce. Mi smo prvog dana kada smo napravili, pustili u prodaju prvu mesečnu Lizu Lepo i srećno, dobili pozitivne reakcije naših čitalaca i pozvali smo ih da nam pišu, da nam kažu šta je ono što ih zanima, koje su to teme o kojima bi mi trebalo da pišemo, šta ih nervira. Hoćemo u stvari da napravimo magazin koji odgovara našim čitaocima. I da im na ovaj način, sa ovim drugim brojem u kojem su takođe tekstovi na koje smo mi ponosni kao novinari i kao urednici, da zahvalimo našim čitateljkama što su prvi broj bukvalno rasprodali smo za jedan dan. Da, to se vrlo brzo čulo. Marija, za kraj ovog razgovora, pre nego što još jednom pokažemo Lisu, Lepa i srećna stoji na samoj naslovnoj strani. Mnogi kažu za Beograđanke da su najlepše žene na svetu. Vi kada prolazite ovim gradom, a i kada putujete pa se vratite u Beograd, čini li vam se da su Beograđanke srećne ili ne po njihovim licima? Pa možda bi trebalo da naučimo se ne mrštimo toliko kada idemo ulicom. Mislim da se čak ni naše misli ne ocrtavaju, nego smo prosto navikli da se nekako zavučamo u sobstveni svet i zaboravili smo da gledamo oko sebe. Znate, svi mi kad izađemo iz kuće samo razmišljamo šta ćemo sad, želim kući, idem na posao, sad moram da uradim ovo, moram da uradim ono. A upravo bi trebalo da razmišljamo o nekim drugim i lepim stvarima, kako da uradimo nešto dobro za sebe ili da se setimo nekih lepih trenutaka, da malo maštamo, što da ne. Zašto da ne, mašta je svima dostupna i ostvariva. Jeste, ko zna, ono što maštate možda se jednog dana i ostvari. Da, svakako. Hvala vam, Marija, na izdvojenom vremenu. Puno sreće u daljem radu, još mnogo dobrih tekstova i dobrih brojeva.